Ništa dušu tako ne približava Bogu kao nevolja. Ništa u toj meri ne sadejstvuje ljubavi i opštenju verujući kao nevolja i ništa tako ne sjedinjuje i ne povezuje njihove duše kao nevolja. Nevolje onemogućavaju da se strasno vezujemo za sadašnji svet, što nam pak omogućava da, ne vezujući se za telesna dobra, spokojno iščekujemo smrt. U tome se i sastoji najvažniji deo hrišćanskog podvižništva, da se duša ne vezuje strasno za sadašnji život. Duša, skoljena nevoljom, ne brine se o mnogim stvarima, već samo čezne da se izbavi od nevolje i da nađe mir. Ona želi da se oslobodi muka koja je trenutno muče i ništa više od toga. Kao što iscrpljeno i iznemoglo telo nije u stanju da se odaje telesnim nasladama, niti prejedanju, već ima potrebu za odmorom i mirom, tako su i duši, skoljeno i mnoštvom nevolja, neophodni odmor i mir. Duša, koja uživa u zadovoljstvima, duhovno luta, stalno je u nekom nemiru, nadima se. Sa druge strane, duša koja su strana uživanja i koja nije raslabljena nikakvom strašću, duhovno je sabrana i ne nadima se. Ona je hrabra, za razliku od prve, koja je sva raslabljena. Ona je učvršćena u veri, za razliku od prve, koja je duhovno nemarna. Duša koja se predaje velikoj radosti je poput lakog drveta koje kada upadne u vodu, talasi bacakaju tamo amo. Od mnoštva zadovoljstava rađa se i mnoštvo grehova, što svako zna iz sobstvenog iskustva. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.